O ovoj pesmi i spotu priča se već danima u medijima. Interesantna ljubavna priča, interesantan spot, a sa mnom je Nenad Cvjetić. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Jel ti prija što se sad ovoliko priča o tome? To znači da si napravio dobar posao. Pa naravno da mi prija, radili smo na tome. Znači, treba publika da vidi, da me osjeti u nekom drugom. Znači, publika me dosta zna po noćnim klubovima zapravo. I ova pesma je jako emotivna. Mislim da je najemotivnija na celom tom projektu, albumu. I publika treba da me shvati malo da sam ja u suštini mogu da budem jako emotivan, ne samo onako idemo jako atmosfera, nego mogu da budem i nežan i emotivan kad treba. Dobro, ovde si pokazao neku drugu stranu svoje ličnosti i ovaj spot, mnogo se priča i piše o toj ljubavnoj priči, nekako te nesrećne ljubavi su svima promenile život. Da, da, da. Pa to je tako u životu uvek. Ono, čovek treba da... To je neka pouka, ovaj spot je jako poučan, da treba čuvamo ono što je vredno. Sve je prolazno u životu, sve je stvar trenutka i treba da uživamo u tom trenutku da se može prođe tako brzo. Eto, to je otprilike neka pouka i poruka zapravo ovog spota. Dobro, rešio si da te publika, da publika upozna tu tvoju emotivniju stranu i angažovo, to jest ne angažovo, nekako je pesma došla do tebe. Nije bilo onako baš sad kao ja tražim pesmu pa ovo, nego je nekako došla pesma do tebe. Autori Mlađan Dinkić, Saša Milošević, Mare Tvorci, mnogih hitova i evo, može se reći da si ti ubo hit, balada a hit. Ne, ljudi stvarno reaguju i to se prenala ta emocija, baš se prenala onako i stvarno ljudi su pozitivno reaguju i šta je cela priča? Cela priča je tako da čovjek ako nešto traži ne može, jednostavno desi se pesma. Pesma samo treba da se desi, da čovjek osjeti kao i celu ovu priču. Ovo je tek neka uvertira u ceo taj opus koji ide, zapravo tu će biti 10 pesama, bit će i dueta, bit će svega. Nekim pesmama ću ja isto se pokažem kao autor i kompozitor i tekstopisac, tako da će biti jako zanimljivo, očekuje se onako stvarno zanimljiva jedna priča. Dakle, ovo je uvod u album koji se očekuje negde polovinom sledeće godine. Pa i ovako da kažemo, ne bi žurili, sve zavisi, svaka pesma treba da bude prikazana i da neki prostor zauzme. Sad da će to biti 2 meseca, 3 meseca, vidjet ćemo, ali kad bude taj period, znači neka ide sve svojim tokom, svaka pesma treba da zaživi i kad sve to prođe, napravit ćemo jedan opus svega toga i mislim da će biti lepo. Dobro, hoćemo da krenemo hronološki nekako kako je izgledala tvoja karijera. Ti si tu, pa te nema, ali kada je teren u pitanju, tu si uvek. Što se tiče medija, onako, pojaviš se pa nestaneš, pa pojaviš se pa nestaneš, ali kada su klubovi u pitanju i noćni život, tu si aktivan i tu si redovan. Tu sam aktivan i baš dosta ljudi me zna po beogradskim klubovima. Znači, ja ne znam da nisam radio po svim tim najpopularnijim klubovima. I to stvarno radim dugo. A što se tiče ove karijere, ja mislim više neću praviti takve pauze, jer je to taman kreneš pa staneš, kreneš pa staneš. Jednostavno, ceo taj posao zahteva puno odricanja, puno vremena, puno ulaganja i onda to je ta neka prekretnica. Međutim, sada je ovo vreme korone doprinulo da ja mogu se posvetiti. Ja sam stvarno radio kad čovjek uđe u te klubove i u to neke tezga varijante, onda nema vremena da se bavi svojom karijerom, zato mi nije bilo. I za vreme korone, eto, ja sam onako stvarno imao malo više vremena, zapravo nisam imao nastupe. I onda je tako došao sam do te ideje, da to krene nešto, onda sam upoznao Mlađana Dinkića i naravno napravili smo neku priču, onda pesma Verna i neverna koja mi je bila ponuđena, nekako mi je odmah onako legla i tako je zapravo sve to krenulo. Dobro, mnogi se sećaju, bar oni koji su moja generacija i možda stari, tvog početka i Nenad 100%. Gde je nestalo to 100% umeđu vremenu? Pa otišlo je, ja mislim da je to bio nešto bez veze. Jer u životu zapravo ništa nije 100%. Sve je uvek ono, uvek malo mora da bude onako se okrenje to. Ako je nešto 100%, to je onda teško i održivo. Tako da je to bio neki, eto tako, nadimak koji sam ja dobio, ali nemam pojma, to se već zaboravilo, otišlo. Tamo, ostalo u onom vremenu, 100%. Dobro, ja kažem, moja generacija i nešto stariji, ovi klinci, možda i ne znaju ko je Nenad 100%. Možda vide nekad fotografiju i pogledaju sad tebe. Da, pa nemoj, sad se, to mi je onaj mlađi brat, ili tako? Nije imao bradu, ja sam tad, evo, kasno sam dobio bradu, šta ću? Je li ima toga i kod muškaraca, kao kod žena, kad gledaju te fotografije sa početka karijere ili iz mladosti, da imate neke nostalgije za tim, jao, kako sam izgledao, kako je ovo bilo super, kako ova sad? Ne, ja
kažem to, ja kažem kako sad izgleda u odnosu na ranije. Ja tad nisam radio toliko na sebi, tad sam malo drugačije živao i sve se to onako oslikavalo. Jednostavno, sad više, mnogo više radim na sebi, drugačije živim, totalno mi je stil života drugačiji i mnogo više uložim u sebe. Ali ti prijaju ti komplimenti koje dobiješ u medijima? Evo, malo pre sam ti rekao, jedan od naslova, pevač, ako smem, jel smem? Pričaš pevač da doćeš, u petoj deceniji. Ja sam mislio u sedmoj deceniji. Ali sam, kao oni Superman, znaš, obučemo delo i onda tako izgleda. Pa šta ljudi neka pričaju šta god hoće? A ne, nego, jel ti prijaju komplimenti, znaš, onako na račun izgleda? Vidi, znaš kako, lepo je to kad ti neko kaže, ali to, kako ti kažem, ja vodim svoju neku priču, ja to sve radim u životu, jer to volim. Jednostavno, i taj trening, i taj način života, i sve to što radim, i muzika zapravo, koju u stvari najviše volim, mene to nosi. E sad, naravno mi prije, kad mi neko kaže, kad se sretnem sa nekim koji isto razmišlja kao i ja, naravno, onda mi imamo teme. Ali svako ima pravo na svoje mišljenje, znaš, tako da ja to pustim ljudima i kažem, da, sve okej. Okay. Dobro, kad ti staneš ispred ogledala, jesi narcis, ono kažeš, Nešo, Nenade, izgledaš super. Pa kako kad, znaš, kad sam na onim pripremama i kad stvarno hoću da se stešem, onda onako baš gledam, ali to je jednogodišnje. A ovako toliko godine, pa i nešto, kako ti kažem, već sam navikao tako na sebe. Kako je u klubovima? Trenutna situacija je okej. Okay. Nije kao ranije što je bila zbog ovih mera. I ljudi su malo u strahu, ja se samo nadam da će to sve da prođe i da će sve se vrati u neku normalu. I stvarno, mislim, ja sam i vakcinisan i sve to. Naravno, svaki ima pravo na svoju odluku i na svoje mišljenje. Sve poštujem. Ali jednostavno, malo su još ljudi u strahu i još to nije onako kako je nekada bilo. Ali mislim da ide na bolje. Što se tiče nove godine, to je nekako, to sam danas i u najavi emisiji rekao, aktuelna tema, gde ćemo, pa 31. Vraća se. Prošle godine nismo mogli nigde da izađemo, ali sad se već među ljudima, gde ćeš za novu, gde ko peva, šta radi. Imam par ponuda, sad ćemo šta je najbolje, šta je Saša Đurić, šta će on tu da iskopa i šta će da napravi, kakav balans u toj celoj priči. I ne treba tu žuriti, jer stvarno imam par ponuda koje su okej i... Kad budem 100% znao, onda ću da kažem. Znači, opet 100%. Pa, evo, ovo sam 100% mora znao. Pa evo, ovo mora, kad budem sigurno bio. A što se tiče tvojih nastupa, oni koji su bili na tvojim nastupima znaju kakvu atmosferu praviš i kako sve to izgleda. A mene zanima, da li si nekad uzeo da nešto isviraš s obzirom na to da na si nastupima. Ti... Da. Yes. Uzmem nekad odsvira neku pesmu, međutim mene to nosi ta neka energija, tako da u toj cijeloj priči nekad uzmem odsviram nešto, stvarno odsviram i otpevam, ali sam mislim kako osjetim da publika reaguje. Dobro, ti kao kantautor možeš, imaš to pravo da možeš lepo da sedneš, odsviraš, otpevaš i možda neka kamernija varijanta da se malo makneš iz tih klubova. Pa zašto ne, može se napraviti ta neka priča. Jednostavno, muzika je onako jedna sloboda i svako imam pravo u tome da pliva i da radi što hoće. Meni je to okej, tako da kako me ponese taj neki entuzijazam, ja tako idem za tim. Ti si neko koji je karijeru započeo sa džez muzikom. Jeste. Ima li toga danas, tih klubova, kao što je to nekad bilo? Slabo. I da neko može da živi i od tog posla? Slabo, to nije komercijalna muzika u Srbiji. Ja to tako nekad provučem, kad su neke privatne proslave, onda par pesama, čisto da ljude ne smorim, ako ima puno pesama, onda to... Nemam i publiku za to, čak i u svetskim nekim razmerama, to je svedeno na neke jazz klubove gde ljudi odu ili recimo neke, otkud znam, recimo sad smo na brodu pa slušamo jazz muziku, pijanista svira ili neko nešto peva, znači neki trio, to je okej, ali ovako generalno to je neka svedena muzika za neke ljude koji, eto, uživaju u tome, tako da slabo, idem komercijalnu muziku, pratim što ljudi vole, šta reaguju, pratim trendove, idemo jako i pravimo dobru žurku, dobru energiju, dobru atmosferu, eto, to je ono što se traži u klubu. Dobro, a sad balade onda? Pa i balade su dobre, a ta balada, recimo, ako večer traje nastup, recimo, 2 sata, 2,5 sata, neka tih 15 ili 20 minuta provučeš tih par balada koje su ovako bitne. I to je to. Znači, u suštini ljudi dođu da se provedu. I klubovi, i diskoteke, znači, zašto idu ljudi tamo? Idu da se iskaču, da se napiju, da se opuste, da se zezaju i svašta da rade. A jesi li ti od onih pevača koji kaže ja odem na nastup da napunim baterije i da ti taj boravak u klubu, uopšte druženje sa publikom nikad nije palo teško? Nikad.
Jer ima pevača koji to dođu odrade. Ne mogu da odrade. Jel ti to ono kao izlazak, eto ja sam izašao, provešću se ja, provešće se publika? Ja idem, ja se nosim time, da, bukvalno tako. Idem dobro se sezam. Uvijek idem sa tim i koliko god da li imam problema ovih, onih. Kad stanem na stage, ja to sve zaboravim. I šta je recimo moja neka uvijek glava u publici, ko mi je najluđi, od koga mogu da izvučem tu energiju i s kim mogu da se sezam. Znači, tako i onda ta energija se prenosi na ostale. Generalno, trudim se da publici dam ono što oni žele. Dobar provod. Interesantna priča je početak tvoje karijere vezan je za Aleksandru Radović. Nekako ste zajedno počeli isto vreme. Jesu, to je bilo, da, kad smo pevali ove reklame, džinglove na Pinku, radili smo u studiju. I da, ja sam radio dosta dugo kao studijski muzičar isto. I stvarno mi je nekako put onako šaren. Od svega, da, od svega po nešto. Sad me zanima, malo pre se pomenuo, spremaš duete. Ne, spremaš duete, kao bit će duete. Pa bit će, da, bit će. Samo moramo vidimo i tu šta je. Tu ja ne bi ništa pričao. Znači, imam duetsku pesmu koja je fenomenalna. Isto Mlađe i Mare su radili, tako da... Pa mislim na Aleksandru, znaš, ono, da se kao ponovo spojite. A, pa ne znam. Nekako smo navikli na to... Mislim da pesma nije stilski baš u tome. A ne znam ko je Aleksandru, ima ih više. Aleksandru Radović. A, dobro, dobro. Ja kažem nešto drugo, možda odem u neki drugi pravac. Aha, Aleksandra Prijović, dobro. Pa mislim, kad se već pominjem Mlađan Dinkić, odmah tu negde i Prijovićke, nema tu šta. On je radio dosta ovih pesama, tako da jednostavno, eto, to je sa muzikom je ta specifična stvar i sa izvođačima, treba se osjeti. Dok čovjek ne otpeva to i dok ne čujemo, mi ne znamo zapravo. Možemo je nasnutiti. Kada je... karijera tvoja u pitanju, ja kažem, bljesneš, pojaviš se, kažeš sad nećeš. A je li ima toga da više voliš da si na terenu nego da te ima u medijima i da to nije nekako i proporcijalno, da taj rad na terenu ne mora da znači da će biti loši ako te nema mnogo u medijima? Jasno, jasno. Ali jednostavno ovaj posao zahteva, to je show biznis. Ako čovjek pravi nešto, ljudi moraju da me upoznaju. Ok, što me znaju u Beogradu, to je ok, ali ta priča treba se širi dalje i koliko ja to volio ili ne volio, niko mene tu zapravo ne pita. Posao je takav kakav jeste i ja moram što više da se pojavljam u medijima, moram da pričam, moram da komuniciram, moram predstavljam svoju muziku, jer jednostavno ovaj posao vezano za taj neki beogradski, faktički sve kreće i završava se u Beogradu, to je takva neka priča, ali da bi širili tu priču dalje, ja moram da dođem kod tebe u emisiju, moram da idem u neke druge emisije, moram da prezentujem svoje pesme. Da, ali kad dođeš u emisiju ili kad si već u razgovoru sa medijima, moraš da daš nešto da bi se o tome pisalo. Koliko si spreman da sad, ili je to možda i razlog što svih ovih godina nisi bio spreman da daš svoj život ovako na tacni medijima, ljudima, da... Jeste, dobro si ovo zaključio. Pa jednostavno čovjek mora da bude spreman da kaže to je tako, pravila su takva. Znači ti možda i postaviš bilo koje pitanje, nema tu ljutnje. Jednostavno ljude zanima, običan svet zanima, koji su, mislim, ljudi koji se ne bave muzikom i neke druge stvari mimo muzike. Čak ih možda više zanima i sad da pričamo o nekim drugim karijerama, ljudi su napravili mega karijere, ne na konto muzike, nego na konto skandala, tračeva, priča. Šta je muzika? Muzika izvođači. Mi pravimo od sebe iluziju. Koliko god napravimo mit, iluziju ili priču od sebe, toliko smo atraktivni i toliko nam cena raste na nastupima. To je sve tako jasno. E, dobro si ti meni sad postavio pitanje. Da li si spreman na to? Pa, ja mislim da jednostavno to te niko ni ne pita kad si ušao u tu priču. Znači, mora biti spreman. Ideš do kraja i to je to. Dobro, a su uglavnom te teme sad aktuelne bazirane na tvom privatnom životu? Pa, sve se bazirano po pitanju. Je li to ono što ljude najviše zanima? Pre svega žene. Ajde, pitamo kao sad ženu, bilo koju, kad tebe vidi reće, dobro, kao ajde, kao to, atraktivan, zgodan, lepo peva, lepo izgleda, ali ih zanima da mogu da dođu do tebe, na primjer. Pa nije, ja stvarno poštujem žene i stvarno je to okej, ali mislim da čovjek u životu treba da nađe jednu ženu koju najviše voli i mislim da je to poenta cele priče. Jer jednostavno, ceo ovaj posao je takav da si ti okružen ljudima, devojkama, ženama, svim onim što se nudi, što se ne nudi običnom čovjeku, tek tako. E onda čovjek u toj celoj priče vremenom, u početku to onako reaguje kao uj, šta je ovo, kao međutim vremenom kako prolazi neko vreme oguglaš na sve i onda radi svoj posao i na kraju mislim da ipak kada sve to prođe trebaš da imaš nekog ko je tu uz tebe, to je po meni neka poenta priča i sad od tih milion žena šta ja znam, one sve dođu
lepo se provedu i odu, tako. I ti ako nemaš jednu ženu koju voliš, mislim da je cijela priča, onda da si prazan u cijeloj toj priči. Mislim da sljedeći hit koji može da napiše Mlađan Dinkić je Žene dođu i prođu. Pa evo, kaži, volim te. Pa te sam lepo rekao. Pa da. Sve je tako u životu. Ako nemaš, ipak ti se vraćaš nešto negdje treba da se vratiš, ako si sam u toj priči. Onda tako bude. Mada nekad je bolje biti sam nego u pogrešnoj priči. Sad ima tu možemo da naglabamo i da idemo dalje. Nego, zanima me sad Instagram. Jel ti gori Instagram od trenutka kad se, evo, objavila prošle nedelje bila promocija pesme, jel gori Instagram i jesu li žene te koje su počele da pišu više nego što su pisale pre objavljivanja pesme, aj sad budi iskren. Pa jesu, šta ću ja? Pa šta da im radim? Sve je to okej, sve je to normalno i ja to podržavam. Znači da idem pravim putem, čim je to tako. To je ta cena o kojoj smo mi pričali. Tako je. I nema što sad se žali. Osvoji žene, a znaš kako kažu ove tvoje starije kolege i ovi ozbiljni nekako muzičari kada su ti koncerti u pitanju. Kaže, osvojim žene i onda mi na koncert dođu i njihovi muže, jer neće da ih puste same. I onda se više karata proda. Tako je. Pa, to je ta poenta priče, da. Onda muže vidu, dobro si rekao ovo, da, jer neće da ih puste same, a žene su toliko vezane i vezuju se tako za neku pevača koga vole i onda od njega prave mit, idole i sve ostalo. I to je ta suština šta mi kao izvođači treba ljudima da damo. Znači, treba da damo neku sreću i ja u suštini kažem, dajem sebe, dajem dobru emociju, radim ono što volim i mislim da publika to prepoznaje. Mnogo ti hvala na današnjem gostovanju. Hvala i tebi. Družimo se sa nekim novim pesmama. Tebi želim i dalje toliki broj obožavateljki, odnosno veći broj obožavateljki i pune nastupe. Imam dobru dušu, verovatno oni prepoznaju ili lepo pevam. Ja ne znam šta je u toj priči. Mislim da je to poenta. A sad je vreme za malo smeha, jedan stand up. Dovoljno si ti smeo da vidimo kako se smeje Srđan Olman.